osim što su besplatni, u daljem postupku, ne daj Bože da se kod nekoga pronađe nešto, sve to u daljem postupku ide na način kao i kod redovnih pregleda. Ne, kao što smo i prošlog puta rekli, za sve one građane gde bude, gde se nađe bilo kakav medicinski problem, oni će po stepenu hitnosti biti zbrinuti od strane svojih izabranih lekara koji će uraditi osnovnu pripremu koja je potrebna, a nakon toga biće upućeni takođe po stepenu hitnosti lekarima opšte bolnice Pirot. Znači, za one pacijente gde postoji medicinski problem, postojaće prioritet hitnosti radi rešavanja tog problema, a ako postoji izuzetan problem, pacijenti će istog dana biti primljeni u opštoj bolnici Pirot i gde će takođe po protokolima koji postoji savremenim vodičima dobre kliničke prakse biti urađeno sve što je potrebno i sve što može da uradi opšta bolnica Pirot. Ako bude bilo potrebe, pacijenti će nadalje biti upućivani u ustanove višeg ranga tercijalnog nivoa do konačnog dijagnostikovanja, odnosno konačne terapije, određivanja terapija ili lečenja, odnosno operacija, sve što bude potrebno.